Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video i danas ću vam pokazati kako da u Canvi napravite efekat senke na vašim fotografijama, vizualima, materijalima, šta god da kreirate. Ajmo da vidimo. Naravno, pre nego što krenemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i da pritisnete zvonce za notifikacije da vam svaki put stigne obaveštenje kada objavim neki novi video. Dakle, efekat senke. To je jedan jako dobar efekat koji možete da iskoristite kada kreirate nešto u Canvi. Mnogi ljudi ne znaju za njega, ne znaju možda da ga iskoriste na pravi način i sada ćemo kroz 2-3 primjera da prođemo kako on funkcioniše i kako možete da oplemenite to nešto što kreirate. Ja sam, kažem, pripremio 3 neka primjera i prvi primjer jeste obična fotografija, dakle klasična fotografija. Što se tiče same radne površine, potpuno nebitne dimenzije, dakle ja sam izabrao random, ovo je čisto kao primjer, naravno možete ovo da primenite koji god materijal da kreirate. Dakle, uzeo sam običnu fotografiju koja naravno ima pozadinu, dakle nije isečen objekat i mi možemo također na ovakav tip fotografije da napravimo efekat senke. Naravno, mi možemo ovako potpuno da ostavimo fotografiju i da takva bude deo nekog vizuala. Dakle, ovde je sad radna površina, ali računajte da se tu nalazi jeli nešto. Dakle, imamo fotografiju, idemo na opciju Edit Image i imamo opciju Shadow. Međutim, vama ako nisu aktivirane ovde neke opcije, odnosno ako ne vidite opciju Shadow, idite skroz dole do kraja i imate ovde sve te neke dodatne alate koji nisu aktivirani. Tako da se verovatno ovde nalazi, kliknite na Shadow i kliknite na dugme Use i aktivirat ćete. Dakle, opcija Shadow, odnosno senke, i sada se ovde otvaraju neke različite opcije što se tiče senke. Dakle, sve su ovo na neki način senke, ali, kažem, ne možemo sve da primenimo na svaki mogući primer, dakle, tačno se zna šta se za šta koristi, odnosno, iz koje senke možemo da izvučemo maksimum za određenu temu. U ovom slučaju ovde, dakle, ovo je klasična fotografija, kao što sam rekao, i sad, šta je ono što bih ja, recimo, ovde primenio, jeste drop, angle, zakrivljenje, dakle, ajmo da redom, dakle, drop jeste senka mislim sad je glupo reći sa donje i sa desne strane, zato što vi imate mogućnost da to pomerate kako vama odgovara, ali vidite, recimo, ajde ostavit ću ovako samo čisto da vidite primer. Dakle, ovo je fotografija sa senkom. Mislim da je vrlo jasna razlika kako izgleda sa senkom, kako bez. Naravno da izgleda bolje kad je sa senkom, jer je tako fotografija izraženija. Dakle, šta god da izaberemo, dakle imamo, samo je poenta kako se senka postavlja na fotografiji, dakle vi možete da izaberete šta god poželite. Ja najviše koristim drop, iskreno, za ovakvu vrstu fotografija. Ove ostale backdrop, recimo i glow, njih ćemo da iskoristimo za druge neke primere, jer ne možemo ovde baš nešto previše da ih primenimo, to jest nisu prosto to neke senke koje se primenjuju na ovakvoj fotografiji. Ali ono što je važno da vam pokažem jeste da zapravo koju god senku da izaberete, vi kada kliknete imate dodatne opcije, dakle kliknete na njih i možete tačno da podešavate senku. Sa koje strane će da bude, koliko će da se vidi, da li će da bude jaka, slaba, odnosno vidljivost te senke, koje boje će da bude senka, kako će da bude nacentrirana, na koju stranu, dakle sve ovde već postoji i možete da birate, tako da znate. Naravno, oni su unapred već postavili senku na neke, da kažemo, podrazumevane opcije, ali naravno vi možete da prilagodite sebi i svojim potrebama kako vama odgovara. Dakle, ovo je bio prvi primjer fotografija sa senkom. Dakle, naravno, mnogo bolje izgleda. Drugi primjer jeste fotografija sa senkom, ali kod objekta koji nemaju pozadinu. I zapravo, tek ovde u stvari mi možemo da izvučemo neki, ajde kažemo, maksimum, jeli, iz ovakve opcije. Naravno, ovo je sad fotografija sa pozadinom, bela je pozadina, tako da ćemo da je uklonimo. 2 sekunde, dakle, remove, background remover, ako ste na pro verziji sigurno imate opciju uklanjanja pozadine u Canvi, koja sjajno radi posao. Ok, mi sad imamo samo jabuku. I sada ćemo
opet ići na shadow i sada mi možemo da dodamo senku na jabuku. E sad, ajmo da uzmemo da je ovo kao primjer. Ovako kako izgleda je vrlo neprirodno, zato što imamo belu površinu i jabuku koja je sama kao objekat. Šta to nama sugeriše? Pa sugeriše da jabuka lebdi u prostoru. Znači, prosto efekat senke nama daje, odnosno korisnicima koji gledaju, daje osjećaj nekog prostora. Dakle, da prosto sam taj vizual komunicira izgled tog prostora, odnosno odakle dolazi svetlost, šta, kako. Dakle, mnogo oplemenjuje sam dizajn i bolje komunicira u tom smislu. Naravno, pogotovo ako vi imate neke proizvode koje prodajete i tako dalje, ovo je recimo odlično za vas da prođete ovu lekciju, da vidite, znači da ne bude onako samo ovako i to je to. Znači uvek je dobro da se stavi senka jer će fotografije mnogo profesionalnije da vam izgledaju. Dakle, idemo na shadows i sad šta bismo mi ovdje mogli da stavimo? Pa recimo mogli bismo, ovo je ružno, glupo, ne ispada dobro, znači to je senka koja ide na dole, ali jednostavno takva senka, ne možemo to da nađemo u prirodi, znači da svetlost ide od ozgo, ali jednostavno neprirodno je. Ono što možemo da uradimo jeste, ok, ovo je sad efekat senke gde svetlost ide sa strane i senka se stvara pozadi. Međutim, mi možemo tačno da podesimo ugao odakle će senka da ide i možemo recimo ovako da napravimo od ozdo, odnosno da podesimo tako da prosto izgleda kao da jabuka stoji na nečemu, znači ne da lebdi u prostoru, nego da je prosto pozicionirana i da stoji. Naravno, vidite sad ovde opcije, imamo blur, naravno uvek je bolje da je senka blurovana nego da je ovako čista linija, prosto ne izgleda prirodno, znači gledajte da vam senke budu blurovane koliko toliko, ne mora da bude najjača transparentnost, nije prirodno, znači smanjite transparentnost, možemo još malo da je podesimo. I evo recimo. Ovo već mnogo bolje izgleda. Naravno, postoji još jedna fora, ne mora ovako to da se uradi. Postoji i drugi način. Znači, izbrisali smo senku. Drugi način je da vi kucate u pretrazi shadow, odnosno senku. I evo ovde u grafici odmah su vam ponuđene ove senke upravo na ovu foru koju smo mi radili, znači senka koja se postavlja, znači ovo je sad grafički element, nije efekat, dakle postavljamo je ovde, vi možete da podesite transparentnost, ako je ovo previše jako, ja obično stavim na nekih 70-60%, jer mi je to negde najoptimalniji prikaz, i samo da ga pomerim korak unazad. Aha. Kada sam restartovao sve ove opcije, restartovala se i uklanjanje pozadine, tako da mi je opet vratila mi se pozadina. Ali evo, sad ćemo da podesimo. I evo, opet smo dodali efekat senke, ali naknadno, znači kroz ove elemente, dakle kao grafiku, ne kao efekat koji se koristi. To je jedan od načina. Naravno, može da bude malo niže, što negde signalizira da jabuka lebdi, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, eto, to je jedan od primjera i sada ću da vam pokažem primjer na jednoj fotografiji kako takođe može da se doda efekat. Dakle, iseći ću pozadinu sa ove fotografije i dodat ću efekat senke. Samo da se iseče. Dakle, dodat ću senku iza mene, dakle, jer nekako kad naravno, sigurno ste koristili nekad, recimo ako pravite neke objave gde se vi nalazite, verovatno isečete svoju fotografiju da bi se ona uklopila u vaš branding i tako dalje. I obično ljudi stave ono pozadinu, evo sad ćemo da izaberemo i neku boju. Koju god. Pa ajmo žutu, nema veze. Ok, možemo ovako. I sad, ako ostavimo ovo ovako, deluje neprirodno. Znači, tačno se vidi da je, glupo reći, izveštačeno, odnosno nije prirodno. Znači, efekat senke daje jednu vrstu, da kažemo, prirodnosti s tim grafičkim delovima gde se nalazi slika. I koristit ćemo u ovom slučaju backdrop. Znači, kad je neka osoba u pitanju, kad su fotografije osobe ovako transparentne, uvek koristim backdrop.
Naravno, evo vidite šta se ovde sad desilo. Kad koristite efekte, pogotovo shadows, vrlo često se desi da se fotografija smanji iz nekog razloga. To je, ili je greška, mislim, greška je, ali ako pokušate ponovo, neće se to desiti. Ali kad se desi, nije neki sad preterani problem, znači povećate ponovo i to je sve. E sad, ja ne radim ovako da mi senka baš ono da je očigledna, nego vrlo onako malo, čisto bukvalno samo da se nazire i naravno maksimalno je smanjim. Sad naravno i mi sad možemo da podesimo tačno i stranu i sve. Znači da li će na levu stranu, na desnu, kako god vam odgovara. Da li će da bude jaka transparentnost, meni je ovo preterano ili neka slabija. Ja volim čisto onako samo da se nadzire, što se kaže. I evo ga, sačuvalo se. I evo, vidite efekat senke iza koji se nalazi. Opa. Dakle, efekat senke koji je tu. I naravno da fotografija mnogo bolje izgleda, bez obzira šta se nalazi pozadi, da li je samo boja, da li je neka druga fotografija, da ste vi nešto sklopili i tako dalje, prosto efekat senke mnogo oplemenjuje sam ovaj dizajn. I sad, na ovom trećem primjeru, želeo sam da vam pokažem još jednu foru, a to je ono što ste sigurno viđali, jeste taj okvir oko fotografije, taj neki možda beli okvir, to se najčešće sad koristi na YouTube-u da se neke stvari istaknu, odnosno da se fotografija istakne. I evo sad ćemo da to uradimo. Dakle, za to nam služi ovaj efekat glow. Dakle, efekat glow i sad šta se radi s njim? Ajmo prvo da uklonimo ovaj efekat da nam ne smeta. Dakle, kad hoćemo da restartujem, možemo sad mi da idemo na undo, ali meni je lakše da sve restartujem, u tom slučaju će se restartovati i ova pozadina, ali nema veze. Dakle, to se najčešće onako koristi na YouTube-u, kada želimo da se stvari neke istaknu, dakle idemo na opciju Shadows i na Glow. I ova efekat služi da se stvori okvir oko same fotografije. Ja ću izabrati belu boju, transparentnost će da bude jaka, najjača, ali blur će da bude nula. Znači neće blur da bude 100, jer nam ne treba blurovano, nego ono, bukvalno da se linije ocrtavaju. I povećat ćemo, ne mora sad veličina na maksimalno, znači nije potrebno prosto previše, ali opet neka, ja kažem od 15 do 20% je neki, ja kažem optimalno da se to vidi, a da nije preterano. Naravno, vi sad možete da birate boju, ja sam izabrao belu boju i idemo na save i vidite da smo dobili ovaj beli okvir oko same fotografije. To ste sigurno primjećivali na YouTube-u, mnogi YouTuberi to rade kada žele da istaknu neke stvari, pogotovo na onim thumbnailovima, na sličicama svojih klipova. Dakle, eto, to je kako se radi taj efekat. Znači, nije to sad da oni stave potpuno belu sliku, pa prekopiraju, pa preko nje stave svoju, već to je upravo ovaj efekat glow koji se radi na ovaj način i vrlo je onako efektan. Tako da, eto, ako želite da napravite ovaj efekat, koristite opciju glow. Tako da, eto, to je manje i više sve što se tiče ovih opcija koje se odnose na senke. Naravno, treba malo da se vežba, da vi vidite, da eksperimentišete kako šta, jer opet sve zavisi od samog predmeta, odnosno teme te fotografije, odnosno predmeta koji je na fotografiji, kakva će senka da bude, kako je sad to, kako se kaže, ono, ekspozicija, prostor na samoj fotografiji, šta je najbolje da se uradi. Dakle, ja ne mogu kažem najbolje da koristite ovo ili neki drugi efekat, jer on zapravo zavisi od tog teme, odnosno predmeta same fotografije. Tako da, kažem, ja najčešće koristim drop, backdrop i glow. Znači, to su ta tri neke senke koje ja koristim u svom radu. Eto, glow koristim za YouTube kada želim nešto da istaknem i to je manje više to. Ako imate neko pitanje, slobodno mi pišite u komentaru.
Eto, došli smo do kraja klipa. Lajkujte ovaj video, šerujte ga ako vam je bio koristan i mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!